Ćao svima, dobrodošli na Balkanska posla. Danas ćemo vam pokazati kako se pravi ljeb. Idemo mašina protiv čovjeka. Ima moja žena neku mašinu tu, da ima ruke mogla bi da pegla, nema šta ne radi. A ja ću ovako svojim rukama malo da probam da umisim. Ja nisam stručan, ali mislim da sam bolji od mašine. Mada se moja žena, eto, se kaže, kunese u tu mašinu. Počet ćemo tako što ću po pola kilograma da odvojim za mašinu, pola kilograma meni brašna i u malo tople vode udrobim kvasac i sad čekam da proradi. Kad to proradi, onda ćemo da se prifatimo posla. Ovdje se ne radi čisto o receptu za ljeb, jednostavno hoću da pokažem da će bolje da izađe hleb ako ga ja rukom mijesim nego mašina. Moja žena je bila tu i pod njenim budnim okom smo radili mašina i ja, čisto da ja ne bih varao nekim slučajem. Mada nije da sam to takvih. Tu smo dodali kvasac kad je proradio u brašno. To je najobičniji recept. Brašno, voda, kvasac, so i šećer. Ništa ekstra, jaja, mlijeko, ništa. Čisto najobičniji hleb. Dodajem i kod mene. Mašina već radi, znači već je u prednosti. Samo da znamo, eto dokaz. I onda ja počinjem da mijesim. To je boga mi težak posao, mogu da vi kažem. Težak posao, boga mi, a i prljav. Moja žena, stvarno moram da je dam za pravo što se tiče s mašinom, ona uvijek čistih ruku. Dok se ja dobro pomučim da očistim ruke od tijesta. Eto, mašina je završila, ja sam završio, opet mašina je posle mene završila, tako da je opet ugrabila nekoliko sekundi posla. Više od mene. Sad ćemo to da ostavimo malo da odstoji, da nadođe tijesto, pa ćemo da pogledamo dalje koji su rezultati. Eto, pošto je tijesto odmorilo jedno uru vremena, nadošle duple veće. Eno, ovo moje čini mi se malo ljepše se raširilo po onoj tacni. Sad ćemo to da izvadimo i da ga uvaljamo, da ga spremimo za pečenje. Ajde, đavolja. Eto, jedan naspram drugoga. Samo ako će iskoči ovaj više. Ne smije se. Žena navija za mašinu, čudo. Eto, ovo je ovo tijesto od mašine, a da vidim da je uvalja taj ljeb onako može. Obično, samo malo urolam. Ne urolam, nego uvaljam. Da ne pomisle ljudi što pogrešno. Obično vekno. Ti se opet smiješ? Nisam mnogo spretan sa ovim lebovima, to uglavnom žena radi s mašinom, do duše. Eto, sad jedan do drugoga, dva pulena. Da vidimo koji je bolji, moj ili ovaj od mašine. Neću ju reći koji je koji, da ne bude posle da vidim možete li vi pogoditi sami koji je ljeb bio. Moj, a koji je od mašine. Evo, posle jedno po ure, eto kako to izgleda, kao onaj kupovni iz prodavnice. Opet se ti smiješ. Sad ćemo malo da ga ispečemo. I eto, to je konačni rezultat. Ovaj debeljuškasti je moj. Ovo je žena radi statističkih istraživanja odlučila da izmjeri, da vidi dimenzije od ovih ljebova. Koliko mi se čini ovaj moj bolji. A vi odlučite sami, komentarišite dolje. Napišite šta vi mislite koji je bolji, koji je ukusniji. Mislim, ne možete znati koji je ukusniji, ali ja mislim lično da je moj bolji čisto što sam ja prljao ruke. Žena kaže da su jednaki, da je ista stvar. Meni nije. Može biti da sam malo subjektivan. Ko će mu ga znat.
pretplatite se na kanal, lajkajte nas, komentarišite, dijelite s prijateljima. Pozdrav!